stanovnika što je tako jedinstveni. Tamo mi je i poslije da živi Šotarićom. Sad poslije ću probati da vidim ili radi Šotar uopće. Ali prvo je moram pokrit sanirat malo. Ja, kako pa unutra, ti ću biti bok, to je ništa unutra, uzaj su se i nisu bokni samo šta ćeš. A je li ovo lupalo na? Pa je, kako da nije lupalo sam i ja, nisam, ja ne znam ni kada je puklo to bilo, ja sam bio tamo dole. Da. Išao sam gore dole, podlivalo vode, bilo je i vode u sobama. Pa peškire me čih plahte, šta ćeš, ono podlivalo, pa to je udobno kako nam radilo. Nabio tu fasadu, ja sad više nemam, ošao sam u mirovinu i valijetsku. Eto. Da. Zovem to malo špušnice, šupicu nekako, eto da, pa kad smo se vratili 99. Drž, ne daj, viš ovo sam lepio, ovo je prija bilo, malo izgrecano, pa sam lepio sa, dok ne je bila, ali sad je sve ko da nisam, evo ovo ni gereli da nisu udarili, jel ga? Da. Vidi se po dužini da je ovo što, to je prošle godine diglo do tri reda. Pa sam to nekako sanirao, ali sad, sad ovo što ću dalje. Pa je to kako je tu, ovo šta je, šta vi, da. To je sve otišlo. Da. I le, u svakom slučaju zovite gradski ured i prijavite.